Morali smo im pustiti da ne gube borav. Ja, baš pali skroz. Pa to je to. Ajmo. Sad mlada nada Krčani. Niže trpova. Op! Kažu da on nešto poput Zanana Muse. Jutro se odmah počelo bio. U košarkaškom Ovaj smislu. Beli Ekva i ono što je utego nogu iz čicu i on njegove lijepe puze. Polje, da. Ne znam šta mi. Anderson Silva kaj. Kako sama dođe. Ali vidiš ti koga je on našao da igra sad iz mlađa verzija njega. Šta je? Haj sam. Ovo treba upisati, to klapćanje pačkov. Napravno. To je taktike, evo, to si izvučao. Baš da, baš. 10, 7, ili 8, nije uspjelo početi. Eto je. Sve marke. Ide nazdar. I došli na studiju gore po školu. Hajde! Ovo šut ovo po golu, hajde. To su tribine krcate tribine. Evo te mi prvo kola igramo i blačenje, tamo koncentracija, svijetu si morao plaćati do mora. I prvo kola igramo mi sa nekim Dobčićem. Dano Dobčić. To troši. Taman sam je toliko. Šta je li? Golov? Ulina čarap. To troši, vidi. Od nas nijedan nije došao tu. Šta je ovo majko? Igraju kako ljudi. Ja kaj šak. Ovo je gol. Zoran Dacio. Izvijena, ali ništa. Ovo je gol, nema šta. Jel go? Nije. Nije. Ovo je gol, ljudi, lopta je ušla u gol. Evo. Komisija je dala svoju. Ovo je uletio onaj gledao. Ništa ne Aj, plati brat. kaznu. Aj, brat. Čiji je to gledao, ne plati kaznu. Čiji Hajde, Real Madrid. hajde. To nesavjesno puštanje dronova. To da se Ajde. krše. Ajde. Ja sam Ovo pustio veli sve. dok ima vara. Nije bilo vara. Sad kad je var, sad neće. Sad var problem. Sad ukivi var. Ovo me krozage. Igraj drugi put, brat. Ovo namjerno prestačenje na terenu i to treba sam čete. On njega sad još više razvijaju, kaže da bude još sofisticiraniji. Nisam mogo stati, ne. Ne možeš da. Sad i da bar neki. Kaže, kad su ispisali sve, znači sve moguće ispisali, ne ide, kaže, na kraju glavno što su zaslušili, kaže, sreća. Aj, brat. O! Koji će mene reći sad? Jel bi stio? Mogu da rekao da ide Samo ti, gotovo nisi vidio odostao. Kad ti odostao, sanjati šut. ja ne jedeš. Ovo je... Reksel. Eko je opao. Nema mene. Češće. Ali nije opao u formu, talent je opao. Ovo je treba... 2-1. Ljutili su ga čak. Kad dole pogleda od stomaka ne vidi loptu. Ja mislim da je lopta okrugla, to bi bio problem. Gdje bi kilo sam oko kolje? Eko imaš ti 120 kila. Hajde. Oj, šta spašava čovjek? Lipo sam ga malo sačekao, Šta je sjedlo tamo ali na kontao onoj sam da će ležaji? preskočiti. Šta je ležalo na onoj ležaji? Kažu penzioneri, ovaj četveres.
sutra, ako bude mogao hodati. Kada sam ja to rekao, ti bi rekao, evo ima. Vidiš kako sam pogriješio ono po pitanju talenta. 2-2. I antitalenta. Talent. Nije slaba, brat. Bio je ruka, bilo je sve. Samo. Alumio kaže, majku u postoj. Vučar, ako Evo je peta. ti se ušao Švedske. Bolje onaj što živi u Kopenhagenu. Već ko je. Gdje si pošao, kaže, ode sam tesku Jelović. Ja imam isto tesku autitova. Ljudi, da vam nešto ispričam. Nije snimala ova kamera, jel? Izuzme, snimala vam. Ima cijelo vrijeme. Eto, Gdje mu daći? Nešto sam ima tam bilo. Oooo. Oooo. Ispali ste preko Takija. Ima li još ko? Ekro, hajde sinku uđi, što sjedi. No, Adam nije ničim igrao. Sad nam samo par stvari. Dijelio, a ja igrao.